te ja sam bio tu, osjetio tugu i sreću. Radovo se prvo gol, ja na severu, živeo za bolje. Pozdrav svima, ja sam Filip Manolević, golman Crvene zvezde. U Zvezdi sam 11 godina, prošao sam sve omladinske kategorije. Prijavi se za Zvezdine kampove, budi i ti novi fudbaler Crvene zvezde. Svima, ja sam Mihajlo Ristić, fudbaler Crvene zvezde. U Zvezdu sam došao sa 16 godina na probu kod Ivice Momčilovića. Prijavite se za Zvezdine kampove, prođite probu kao ja i budite fudbaler Crvene zvezde. Večno zvezdo bit će s tobom, sve nas dana, odrićete do kraja.